Dobrodošli u Gradsku pržionicu. Ja sam Mihajlo Kovačević, a danas ćemo govoriti o kafi i šećeru. Da li znate, da li vam je nekad palo na pamet zašto često dodajete šećer u kafu? Da bi vam objasnio ovu pojavu, treba da se vratimo kroz vreme unazad. Tačnije, čitav jedan vek. Kafa se nekada, baš kao i danas, transportovala brodovima iz Južne Amerike i Dalekog istoka. S tim da u to vreme nisu postojali transportni kontejneri, već je kafa bila u vrećama, na palubi, izložena direktnom uticaju sunca, vetra, kiše i najčešće talasa koji u ovoj našoj priči imaju odlučujući uticaj na dodavanje šećera u kafi. Vjerojatno se pitate kako su kiša i talasi mogli da utiču na dodavanje šećera u kafu. Da bi vam objasnio ovaj fenomen, treba da znamo da kafa u svojoj hemijskoj strukturi ima skroba. Zagrevanjem šećer se karamelizuje, postaje brown, ali bogami i gorak. Sada se vratimo na ovo naše pitanje i uticaju vlage na sirovu kafu. Tako mokra kafa usled kiše i talasa dovela je do prefermentisanja zrna, posebno onih koji su u džakovima bili najizloženiji ovim spoljnim uticajima. Takva kafa imala je neželjeni ukus joda, pomalo medicinski, kao kad uđete u apoteku, ili kako se to stručno naziva, fenolik ukus. Da bi se smanjio ovaj sadržaj vlage, drugim rečima da bi se smanjio ovaj neželjeni ukus joda, pržioničari su svoju kafu pekli tamnije, što je za posledicu imalo karamelizaciju zrna, ali isto tako i primetno gorkog ukusa. Sada, tako tamno pečenoj kafi, koja je imala izrazito gorak ukus, bilo je neophodno da se doda šećer, da bi se smanjio uticaj gorčine. Pojavom transportnih kontejnera, svi ovi pomenuti uticaji, sunce, vetar, kiša, talasi, koji su nekada u dobroj meri definisali i ukus, i aromu, i kiselost, i slatkoću, svedeni su na minimum, ali su stare navike pržioničara ostale nepromenjene. Da li vi dodajete šećer u kafu? Izbori se za ukus i probaj neku svetlije pečenu kafu. Poruka je kojom bih vas pozdravio do našeg sledećeg druženja.